Posebne epidemiološke mere zaštite od koronavirusa primenjuju se u svim obrazovno-vaspitnim ustanovama na teritoriji Republike Srbije. Takva situacija je u Smederevskoj Palanci, a mi se nalazimo ispred vrtića Plavi čuperak u Smederevskoj Palanci koji funkcioniše u okviru predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Na sreću, ova ustanova još od maja, kada je prvi put i krenula da radi pod posebnim merama prevencije, nema problema što se tiče rada svih objekata, tako je i ovde. Pa nam recite kakva je situacija kod vas u vrtiću, evo već ste se svi i vi vaspitači i deca i njihovi roditelji navikli na sve ove uslove, da li ima nekih problema? Tačno, navikli smo se na poštovanje ovih mera, vanrednih mera koje su za sve nas prinuđene, nadamo se da će što pre da prođu, da ćemo svi da i dalje funkcionišemo normalno, ali sada što se tiče sadašnje situacije pridržavaju se i deca i vaspitači i roditelji, znači u cilju bezbednosti svima nam je jedan zajednički cilj da deca budu zdrava, bezbedna, sigurna i svi se toga pridržavamo. Svoje redovne aktivnosti održavamo, jeste malo u izmenjenim uslovima, ali saradnja s roditeljima i dalje je na nivou, jer smo osnovali te naše Viber grupe preko kojih roditelji budu informisani za sve ono što su možda u toku dana uskraćeni, preko tih Viber grupa budu obavešteni. Kada govorimo o broju dece, znamo da je, evo već, novembar mesec, sezona i respiratornih infekcija, bez obzira na koronavirus, da li ste tu zadovoljni i kada govorimo o broju dece i na početku radne godine i sada, kakvi su podaci? Ima malog odstupanja, što je normalno, i sami ste rekli da je sad ovaj sezonske te respiratorne infekcije, međutim nije veliki broj da deca ne dolaze, otprilike nekih 80% opet deca borave u vrtiću. Možda su sporadične, ali i dolaze. Naravno, mi ovaj prilog snimamo ispred ulaza u vrtić Plavi čuperak, nećemo ići unutra izrazumljivo iz epidemioloških preventivnih razloga. Kada govorimo o onim merama koje se sprovode ovde, jer se ništa nije promenilo u odnosu na sam taj maj mesec i početak radne godine, redovno kontrolišete i decu i vi vaspitači i naravno roditelji kada dovode decu? Naravno, sve mere se poštuju, primenjuju, sad u ovim trenucima možda još malo poštrenija, ali uglavnom su sve mere koje su propisane, proštuju se. Kako je situacija što se tiče vaspitačica i osoblja? Uglavnom smo zdrave i sve smo na svojim radnim mestima. Znači, generalno, situacija je za sada dobra, prevencija se poštuje, sve mere funkcionišu i nemate nikakvih problema u odvijanju onih redovnih aktivnosti kada je radna godina u pitanju. Naravno, za sada nemamo. A ovo je razumljivo što niste ušli u vrtić, jer ni roditelji ne ulaze prilikom dolaska i prilikom preuzimanja dece, tako mi se izvinjavamo, ali je sad takva situacija. Naravno, razumijemo svi u potpuno situaciju, hvala vam na ovom razgovoru i želimo vam pre svega da i dalje budete svi zdravi kada govorimo i o deci i o vaspitačicama, o kompletnom osoblju i njihovim roditeljima dece. Hvala puno, hvala i vama također, želimo sve najlepše.